I onda iznenada pričao mi je jedne noći što će on sve činiti, da će k njemu doći na tisuće ljudi, da će on iscjeljivati, da će doći znanstvenici. No onda mi je to sve postalo malo čudno. Slobodno sam potrčao i skakao uvis kao jarac, kako se to već kaže. Uvijek sam govorio, ja sam iscijeljen, ja sam iscijeljen. Tada sam pokušao ispružiti svoju ruku, koja je godinama bila savijena, i ona se ispružila. A ja sam samo povikao, mogu je pokretati, mogu je pokretati. Er lässt sich bewegen. Tada je on još jednom rekao i raširio ruke, ustanite, vi Romi, vi možete hodati. I tada su oni ustali. Ja sam bila van sebe onime što sam vidjela. Suze nisu samo meni tekle, nego i drugima. Kada ste vidjeli ljude koji su tada ustajali, dok je Gröning s njima pričao ili samo gore stajao, i kada je rekao, sada ustanite, i ljudi su ustajali, ili ljudi koji su hodali sa štakama, odbacili bi ih i potrčali, tada se takvog čovjeka više ne može smatrati šarlatanom. U znak zahvalnosti ostavio sam mu nešto za jesti. On je dobivao svaki dan vreće pisama. Bile su na ulici, na njegovom ulazu, pa sam i ja pored toga stavio hranu. Kavu, maslac, kobasicu i tako dalje. Kafe od buta od... Was und so weiter. U Rosenheim smo stigli s vlakom. Sišli smo, a ja nisam znao gdje je Gröning. Gdje bi trebao biti taj takozvani Traberhof o kome se pisalo? Nisam imao pojma o ničemu. Također nisam znao je li Gröning uopće tu. I kako smo izašli s kolodvora, vidjeli smo kako puno ljudi idu sa štapovima ili sa štakama u jednom određenom pravcu. Tada sam ja svojem prijatelju rekao, znaš što, i mi moramo ići tamo. Tamo smo auch hingehen. Kada ste stajali na balkonu, tada ste vidjeli samo ljude. Vrvjelo je od ljudi. Nezamislivo. To mnoštvo, da kažem, teško je bilo uopće približiti se kući. Gröning je izašao kroz vrata na balkon. Najprije se s obje ruke oslonio široko na balkonsku ogradu. Kako se kaže, tu sliku više ne mogu zaboraviti. I bilo je zaista sasvim tiho. Da je igla pala, mogla se čuti. Usprkos toliko mnoštvo ljudi, to je bilo nezamislivo. Ja sam imala dojam, kad je stajao na balkonu, da je on bio potpuno svjestan svoje pošiljke. To mu je dalo i snagu i zračenje. On je nešto malo govorio, ali ono najvažnije za moje uši bilo je, u Boga morate vjerovati. A u mene trebate imati povjerenje. Und mir sollt ihr vertrauen. Ja nisam tu da bi držao velike govore, već da bih pomogao i posredovao iscjeljenja. Nemojte misliti na svoje patnje. Promatrajte svoje tijelo. Upitajte sami sebe, što se događa u mome tijelu.
Was ich gesehen habe, das waren die Rollstuhlfahrer und da ist also eine ziemlich... Ono što sam ja vidio, bio je velik broj ljudi u invalidskim kolicima, više ne znam koliko ih je bilo i oni koji su zaista slijedili Gröningov poziv, ustali su iz invalidskih kolica i sami ih gurali. To sam vidio. Und haben den Rollstuhl selbst geschoben, das habe ich gesehen. Tada smo imali zadatak da preko jednih novina u Rosenheimu potpuno neutralno izvještavamo o Traberhofu i gospodinu Gröningu i da jednostavno samo promatramo što se tu događa. Tijekom drugog dana iznenada je došla naredba da izvještavamo sa malo više sumnje, čak i negativno. Skeptischer. Respektive sogar negativ zu berichten. Das Quote Ärzte war natürlich nicht glücklich bei dem Gedanken. Naravno, većina liječnika nije bila sretna pri pomisli. Može se to i tako reći da sada postoji netko tko nekoga samo pogleda i kaže ti si iscijeljen. Onda su rekli ili on izmišlja ili je lažljivac. No on niti je izmišljao, niti lagao. Gesponnen noch gelogen. Ich erlebte, das war auf Invaro, dass da ein Lehrer ankam, mit, ganz mühselig mit dem Spazierstock und der kam auf Gröning zu und Gröning... Doživio sam, to je bilo u Vangeroge. Jedan učitelj je mukotrpno došao sa štapom, išao je do Gröninga, a Gröning mu je nešto rekao, uzeo je štap. I što me onda začudilo, ispružio je desnu ruku i slomio je štap na svojoj ruci. A učitelj je rekao, njega vi više ne trebate. Onda je prošao rukama iznad mene i rekao moje majci, idite mirno kući, vaše dijete je zdravo i otiđite nakon 14 dana kućnom liječniku na kontrolu. Otišle smo kući, a ja sam prvi put prespavala cijelu noć i cijelo sljedeće poslijepodne, bez da sam micala ruke i češala ih. Da, nakon 14 dana moja majka je sa mnom otišla kućnom liječniku i on je to mogao potvrditi. Prošlo je, zaista je bilo prošlo. Es war wirklich weg. Ich hab den am nächsten Tag. Sljedećeg dana taj učitelj putovao natrag istim vlakom. Mislim da je putovao za Aurich, više ne znam. Dva vagona dalje, iznenada sam ga vidio kako sjedi. Naravno, otišao sam k njemu i veselo rekao, kako ste sada? Odlično, odgovorio je, sve je prošlo. Mogao je dobro hodati, nije imao bolove u leđima, sve je veličanstveno. Keine Rückenschmerzen, alles großartig. Andern Tag kam der Arzt wieder, kam ja jeden Tag und die Krankenschwester. Drugog dana liječnik je ponovo došao, dolazio je svaki dan s medicinskom sestrom i gledali su. Liječnik je odmaknuo pokrivač i sjeo je, gospođo graf Arendt, da se bolest tako odjedanput lomi, to još nisam doživio. Bile su to njegove riječi. I tako smo mi bili presretni, a moja majka je živjela još 20 godina zdrava. A noch 20 jahre gesund gelebt. Thank you.
On uopće nije posjedovao novac i često je upotrebljavao izreku: na novcu je đavo. Imao je odbojan stav prema novcu, a nama je bilo najstrože zabranjeno primati novac, također ni za njega. Što su mu sve pripisivali, da nije prezirao honorare, po mojem mišljenju je išlo predaleko, jer on zapravo nikad nije uzimao novac. Više je to bila njegova okolina, koja je na to pazila. Šteta da mu se pripisuje nešto što uopće nije odgovaralo činjenicama. On osobno bio je vrlo skroman, malih potreba. I tu sam doživjela nešto interesantno. Iznenada nam je pokazao koliko on ima novaca. Tada je prekapao, malo ovako, i onda je stavio na stol 37 feninga. To je sve što je imao. Nikad nisam vidjela da je primio ikakav novac. Da se je en geld angenommen hat. Jetzt legten verschiedene überall Geld hin. Različiti ljudi su polagali novac okolo i on ih je nekoliko puta molio: uzmite novac, a oni ga nisu uzeli. Onda je gospodin Grenig uzeo novac, sakupio ga i stavio jednoj ženi u torbu. I kako se poslije ispostavilo, bila je to sasvim siromašna udovica koja je izgubila supruga u ratu. A ona nije mogla shvatiti da tako nešto još postoji. Kod njega je sve bilo jednostavno, razumijete? Njegova jednostavnost bila je ujedno i njegova veličina. Je li on toga bio svjestan ili ne? Bio je jednostavan. To je bilo lijepo na njemu. Nikad se nije hvalio. Ne, to nisam čula. Herr Gröning hat wieder eine Anklageschrift. Gospodin Gröning je opet očekivao optužnicu i želio je da ju pročita moj muž. U to je vrijeme moj muž bio sudac u Bad Kissingenu na općinskom sudu. Mom mužu je dao u ruke optužnicu i rekao: niti sam liječitelj, niti nešto drugo. Ne dajem nikakve lijekove, niti tražim novac. Moj muž je čitao i rekao je: ne razumijem zašto ste optuženi. Man hatte als Laie, kao laik ste imali osjećaj da bi taj Gröning trebao biti optužen. Gröning eben verurteilt werden sollte. Wie ich ihn erlebt habe im Justizpalast, vollkommen ruhig. Er hatte ja recht. Kako sam ga doživjela u Palači pravde? Potpuno smirenog. On je bio u pravu. On nije ništa loše učinio. Osjećala sam njegovu smirenost. Otišla sam do njega, a on je samo rekao: htio me umiriti. Ništa se ne jede tako vruće kao kad se kuha. Nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Bio je jako zgrožen i žalosno je rekao: ako čovjek na ovoj zemlji učini nešto dobro, onda ga se za to kažnjava. Tako je to ovdje. Dafür wird er bestraft. So ist das hier. Als Bruno Gröning das letzte Mal in Klagenfurt war, da hatte ich
Kad je Bruno Gröning zadnji put bio u Klagenfurtu, imala sam sreću i priliku da mogu sjediti pored njega. Odjednom se malo nakrivio i rekao, ah, Marija, imam takve bolove. A ja sam rekla, Bože moj, zašto? A on je rekao, ne, već je opet prošlo. Ali pritom je jako loše izgledao i bio jako ozbiljan i tužan. Aber er hat noch sehr schlecht ausgeschaut dabei und er war sehr ernst und traurig. Er hat gesagt, die Menschen schnüren mir die Gurgel zu, weil ich nicht mehr heilen darf. Govorio je, time što ne smijem više isciljivati, ljudi mi stavljaju omču oko vrata. I prije svoje smrti je rekao da on iznutra sagorjeva, jer više ne smije isciljivati. Verbrennt innerlich, weil er nicht mehr heilen darf. Na red dolazi postupak protiv Brune Gröninga zbog prijestupa nedozvoljenog provođenja iseljenja gesagt wortwörtlich, rekao je od riječi do riječi. Ljudi uopće ne znaju kako me sputavaju, koju milost imaju imajući mene, a sada me uskoro neće više imati. Und jetzt haben sie mich bald nicht mehr. Und dann sagt er das wichtige Wort. A onda je rekao tu važnu riječ. Svi ljudi moraju umrijeti i ja ću isto umrijeti. Tijelo će se položiti u zemlju, ali ja neću biti mrtav. I tko me onda pozove, dolazim i pomažem dalje. I kad dođe do toga, onda će svatko sam iz sebe postići pomoć i isceljenje. Die Hilfe und Heilung erlangen. Thank you.
Crikvenici. No onda mi je to sve postalo malo čudno. Slobodno sam potrčao i skakao uvis kao jarac, kako se to već kaže. Uvijek sam govorio, ja sam iscijeljen, ja sam iscijeljen. Ich bin geheilt, ne? Und habe dann... I onda iznenada pričao mi je jedne noći što će on sve činiti, da će k njemu doći na tisuće ljudi, da će on iscjeljivati, da će doći znanstvenik.